koji je napravio. Daleko ga uhvatio ta. Daleko ga uhvatio ta. Znači uvek za nas, znači s koje strane vetar i za nas, za nas malo nazad. Polako, ne znači.
sleteo na cilj, na faru. Sleteo na cilj, volo na faru. Na volo je. Ima malo termikice, ima malo termikice. Ima malo termikice, ima malo termikice. Nije baš stabilno 100%. Nije baš stabilno 100%. Aj pakujem se, ja pa ti prajuvati.